Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večeras sa vama Jelisavete Orašanin Teodosić, Tamara Dragičević i Petar Benčina. Zabavlja vas Ana Štajduhar sa bendom. Sa nama se igra Darko Mitrović. Sada naš glavni glumac, vaš domaćin, Ivan Dobreče! Kako ste, drugarici i drugovi, sve u redu? A? Dobro, krećemo od sporta, može? Čekaj prvo da sednete, ajde, nemoj da bude sad. Zaboravio sam da je malo stariji u publiku, vam treba vreme i da ustanete i da sednete. To je okej. Ali ne znam da ste primetili, ja vam se bližim lagano, sve mi teže padaju ova trčanja. Trčanja po studiju. Da, publika ne zna, evo ja sam 7 puta ponavljao scenu, šalim se. Dobro, krećemo od sporta, red nalaže da se čestita fudbalerima Partizana pobeda u derbiju. Da. Tako da, nema šta mnogo se filozofira, Partizan je bio bolji, zasluženo je pobedio, ja im čestitam od srca, sve pre derbija i posle derbija bilo je odvratno, derbi bio dosta korektan, posebno navijenje. Muta Nikolić bez dlake na jeziku, ali putfol mu je ostao. Očekujem poziv od Mute. Muto, ti znaš, burazir, te ja volim nešto, nije to. Nema nikakvih problema između mene i tebe, burazir, sve je okej. Siniša Mali najavio, penzije veće za 1500 dinara. Bravo! Bravo! Tako je, bre. Za te pare mogu se kupe odličan konopac i hoklice. Prva klasa. Da. Samo, kod hoklice vam je važno da ne kupujete ove plastične. Zato što nikad ne znate koju težinu mogu. Zamislite, stanete na hoklicu, ona popusti ovo. Dakle, nešto ili drvo ili one metalne imate. I da napišete kome ostavljate hoklicu posle svega. Konopac vam je za jednu upotrebu. Nadeš da Gać je kritikovala doktorat Siniše Malog. Ja je verujem, jer ko bolje poznaje Malog nego Gaće, tako? Vreme za broj nedelje! Nula. Ukupan broj Srba koji nemaju mišljenje o Marini Abramović. Verovatnoća da će Vesić gondolu postaviti na Trgu Republike da ljudi ne bi gazili njegovu kaldrmu, izražena u procentima. 10. Vreme koje je bilo potrebno ekipi emisije Veče sa Ivanom Ivanovićem da otvori zvaničan Facebook nalog izražen u godinama. Da. Mislim da je sada pravo vreme da vam saopštim da smo mi otvorili Facebook nalog konačno. Tako da ono što mogu da vam kažem je da su svi oni drugi Ivani Ivanovići i večeri sa njima lažni nalozi, okej? Dakle, jedini pravi je naš koji se zove, kako se zove, Uki? Ne znam stvarno, kako... Već Sinom Ivanovićem. Zvaničan sajt, tako? E, dobro. Zvanična stranica, to on tamo piše. Moja slika je tamo, ali tako to... Mada moja slika je na svim ovim profilima, da. Okej, dobro, sigurno vi koristite Facebook duže nego ja, tako da sigurno znate sve kako da nas pronađete. Nađite nas tamo, bit će vrlo zanimljivo, kačit ćemo neke stvari koje nisu u emisiji, bit će nekih live-ova odavde iz studija sa snimanja i ne znam ono. Tako da pozivam sve da... Šta se tamo radi? Jel nas tamo prate ili kao... Već imam 500 ljudi. Za koliko? Za 3 sata? Kidamo mačkice. Dobro. Okej.
Naslov u novinama. Ove ulice se u Beogradu zatvaraju od petka do ponedeljka. Što bre lepo ne uvedete policijski čas, brate, mili. Zabranite nam da izlazimo na ulicu i to je to. Šta nas briga? Ja krenu da vidim trg, ne može se prođe, brate. Sve je blokirano, da. I izgleda, mora da odeš da vidiš baš tad kad oni kažu da je otvoreno, znaš. Ako hoćeš sutra ili prek sutra, ne možeš bu razvoriti. A ne znam da ste pratili prošle nedelje u ulici Kraljice Marije pukla magistralna vodovodna cev. Ovo je izazvalo blagi kolaps u gradu, što je pre svega zbog toga jer su Beograđani razmaženi. I bilo je i manjih incidenata, ali na svu sreću o Beograđanima ima ko da brine. Bujica je osvojila grad. Jedna devojka se našla u nabujaloj vodi, ali pomoć stiže. Aquaman. Još jedna vest u novinama, potapajući stubići su prva mera da vozila ne ulaze u centar grada. Ali već će bio u fazonu, šta bre stubići, daj potapajući centar grada. Evo, tu stubići se mi izvezamo, bre. Da potopimo ceo centar grada. I dalje razmišljam, da li iko od vas ima poverenja u tu gondolu koju će oni da naprave? A? Recite. Ne postoji ništa još. Nismo se oprostili od pobednika, njega skidaju. Ja mislim ga više nećemo vidjeti. Da, ja sam emotivno vezan za tog tipa, znam ga od svog rođenja i dugo sam verovao da je simbol ovog grada, čak su nas tako i učili u školi. Međutim, sada kada ga ovi budu skinuli, u najmanju ruku ima ga vrate bez piše. Da. Angela Merkel se u Njujorku srela sa kontroverznom devojčicom koja svima deluje nervozno, besno i senzacionalistički. Ovo neka greška, izvinjam se, nije. Ivica Dačić sreo ćerku Donalda Trumpa bez brushaltera. Ivica ne nosi brus jer ga steže kad peva. Ne znam da ste isprtili te naslove i to, da. Pojedini mediji se pitaju da li Ivica Dačić klovan ili šef diplomatije. Realno, kad je država cirkus, red je da šef diplomatije bude klovan, jel tako? Normalno. Vreme za našu rubriku sa lica mesta. Još jedan slučaj trgovine decom zabeležen je u našoj zemlji. Sa lica mesta i sa više informacija, naš dopisnik Časlav. Časlove, kako je policija saznala za ovi slučaj? Maloletni RL je priznao da je jednog dana rešio njegov tata za rođendan da mu kupi brata. Časlove, koliko vidim, ti si u nekoj prodavnici. Zašto tamo? Da, mi se sada nalazimo u dućanu gde prodaju suvu hranu. Mesto za koje policija osnovano sumnja da je paravan za trgovinu decom. Časlove, kako saznajemo, i vojvođanska linija je upletena. Tako je. Otac je bio i u banatskom internatu, išao je čak i do Srema, ali rekli su mu nema, tako da je sumnja sa Vojvođana skinuta. Znači, jedini krivac je otac? Zapravo nije. Kako smo naknadno saznali, otac je odustao od izvršenja dela jer je jednog lepog dana došla mama nasmejana pravo iz porodilišta, kao da to nije ništa, i rekla sa vrata donosim ti brata. Studio. Hvala Časlove, a u nastavku emisije gledat ćete gde se nalazi pećina Stroga u kojoj živi Baba Roga. Odgovor će vas možda iznenaditi. Jedan bračni par iz Austrije je preko interneta naručio garderobu, a na adresu im je stigao paket ekstazija. Ali se negde u Beču smorio tip kad mu je na kuću stigao paket sa dva džempera i bermudama. Ne znam, šta biste vi radili da vam stigne paket ekstazija na kuću? Probali. A? Probali? Tako je, bre, jedan je život. Prodali? Ja rekao, probali. Ne možete prodajete, to vam ilegalno. E, meni jedan ortak priča da se više leži ako prodajete nego ako probate. Okej, nije bitno. Ja zamišljam baku i deku koji su bili iznenađeni, ovo ono, i onda kao neke tablete, šta rade babi i dede kad vide tablete? Normalno probaju. Da mora, uzme da vidi šta je, ili zovu unuka, unuku da im kaže šta je to, razumete? I zamislite njihovo.
Kineski policajci počeli patroliranje Novim Sadom. Prelazak van pešačkog klista Dinala. Nova devojka Keanu Reeves ima 46 godina. 46 godina. Međutim, to je sada trend. Evo, dečko moje devojke ima 44 godine. U Poštarevom stanu pronađen dečak koji je nestao pre 12 godina. Dečak je odmah vraćen pošiljaocu. Eto, ko se smeje na... Televizija Pink neće zaboraviti novac Ivana Gavrilovića. Pa da, nije to porez, pa da zaboravaju. Tradicionalna humanitarna akcija Čuti i razumeti ove godine se organizuje po osmi put. Akciju u septembru 2012. godine pokrenuo Audio Vox povodom Svetske nedelje gluvih i nagluvih osoba. Ovogodišnja akcija će se održati u Kragujevcu 27. septembra od 12 do 16 časova u sali osnovne škole Stanislav Sremčević. Ja vas pozivam da podržite ovu akciju. Mi smo prijatelji te akcije od samog osnivanja. Evo je 7 godina i zaista je korisna i dobra stvar. A mi gledamo zanimljive činjenice. Aleksandar Vučić svoj plan za Kosovo krije ispod šešira Harisa Džinovića. Žirafa kada spava koristi svoju zadnjicu kao jastuk, to može još samo Nenad Čanak. Žirafama bi zbog pomenute činjenice bila poprilično čudna Bajagina pesma sa druge strane jastuka. Luna Đogani pevačku karijeru kreće potpuno od nule, jer nije imala prilike da peva po tuševu. Nakon svečanog otvaranja poljskog WC-a u Jagodini, Dragan Marković Palma očekuje uzvratno otvaranje jagodinskog WC-a u Varšavi. Šta smo još imali da Placido Domingo zbog seks skandala više neće nastupati u Metropolitenu? Izgleda da je seksualno tenorisao neke žene. Još sam ja dobro prošao, bre. Jesi sećate kad je on bio kod mene u emisiji? Da, zamislite, molim vas, gdje smo pevali ono kao mogo je bude opa, Mićo. Moja, Bog me pogledao da čovjek voli samo žene. Vi se smijete, ali nije to... Nije šala, razumete? Zato što prvo iznenađujuće da vas muškarac uvati dole, kad ste muškarac, a niste u tom fazonu. I onda sad jedino olakšavajuće okolnost razmišljaš, ok, Placido Domingo. Predsjednik je primetio, Hrvati bi drugačije govorili o meni da je Srbija slaba, pa i Ćela bi drugačije gledao Anu da je baba. Ovako ne gleda uopšte u razvijeru, samo svrlja leva desna. U Indiji je rođena beba sa 4 noge i 3 ruke. Užas da tako detetu fali jedna ruka. Brate, ako pustiš samo publiku da uradi užas, onda sve deluje normalno. Ali ako se čuje samo jedan smeh i taj smeh dolazi iz ekipe, onda smo u problemu, razumiješ? Mile Kitić se seli u Hrvatsku. Mile Grabar Kitić. Biće ili to, ili Milek Pimpek, pa nek izabere. U Rusiji iz vojnog aviona počeli da ispadaju tenkovi, što bi rekao Lazanski Golden Shower. Vreme za vesti iz budućnosti. Gledate vesti iz budućnosti za 27. septembar 2030. godine. Poznati gej aktivista objavio da više nema vremena da bude gej, jer je pronašao pravi posao. Penzioneri najavili jednokratnu pomoć Aleksandru Vučiću u vidu 5000 glasova na izborima. Penzioneri poručuju, svesni smo da to možda nije dovoljno, ali trenutno je situacija takva da nije realno da obećamo više. Vlada Srbije konačno pronašla rešenje kako da spreči da odavde odlaze školovani ljudi. Do kraja godine planira se potpuno ukidanje prosvete. Aleksandar Vulin odleteo u Beograd. Povodom promocije mladih oficira Vojske Srbije, ministar vojske i prvi polučovek, polovio na svetu Aleksandar Vulin je nadletao Beograd. Najveći aplauz izazvao je niskim letom iznad Skupštine Srbije, a najmlađima se najviše svidelo kada iz ušiju puštao dim u bojama srpske zastave. Gledali ste vesti koje će biti. Da.
Šeš, bilo zanimljivo iz estrade. Da, učesnica parova Miljana stopalima je dodirivala genitalije svom 74-godišnjem mužu. Ali sad vodi računa na što staje dok hoda po kući. Pa ne, dobro je, kad muž ima 74 godine, vi realno možete stopalima mu dirati genitalije dok je on 2 metra od vas, razumete? A on gleda televiziju tamo. Šta? Milijana? Izvinite što sam pogrešio, molim se. Izvinite! Dakle, jedino što je čudno u ovoj priči je bilo Milijana je Miljana. Okej vam je ovaj deo sa gaženjem. Da. Ne, ne, ja samo pitam. Volim da znam s kim imam posla, razumete? To je komičarima veoma važno, da biste onda prosto... Sviđa mi se kako razmišljate, stvarno. Leskovac išara nacističkim simbolima. Na zgradi sigurne kuće kukasti krsti znak Ku Klux Klana. Tako da je znatno smanjen broj afro-leskovčana na plantažama pamuka u ovom gradu. Ne, stvarno, ja sam u šoku kuda ide ova zemlja. Ne znam da li vi razmišljate o tome. A? Ku Klux Klan u Leskovcu. O čemu mi pričamo? Prvi... ima jedna lepa vest, ovo će vas obradovati. Prvi muzej posvećen vaginama bit će otvoren u Londonu. I lepa vest je da je ćela kustosa za period renesanse. Čestitamo! Čestitamo! Da. Srbiju će na ovoj prestižnoj manifestaciji predstavljati vagina Ruške Jakić. Šta je sporno? Mislite, imamo bolju vaginu da pošaljamo? Šta? Bože, šta vi? Kad bi nekad publika kod kuće mogla čuje šta vi pričate ovdje. Ja sam stvarno iznenađen. 38 migranata pokušalo da u kontejneru pobegne iz Srbije. Međutim, otkrio ih je penzioner koji je krenuo na večer. Ove godine zabeležena je najmanja gledanost dodele Emmy nagrada ikada. Ko zna, možda se prenos poklopio s nekom drugom emisijom. Ne znam, ove, nisam... Kao što sam već rekao, kineski policajci počeli patroliranje Novim Sadom. Kažu da nisu loši, čak se kvare manje od domaćih. Vrijeme za horoskop. Horoskop. Devica, posao. Pokvario vam se kompjuter, tako da ste morali sve da radite ručno. Trebalo vam je 10 minuta da promešate karte za pasijans. Zdravlje. Vegetarijanac ste, a počeli ste da učite salsu i sad ne znate čime prvo da smarate ljude. Ljubav. Bili ste u srećnom braku, ali onda se i kod nas otvorila IKEA. Vaga. Posao. Šef vam je zamerio da nemate energije, što samo govori da vas nikada nije video kako jedete sarmu. Zdravlje. Konačno ste odlučili da nešto uradite sa svojom težinom. Seli ste. Ljubav. Najveća razlika između toga kad ste u braku u odnosu na to kad niste u braku je to što kad ste u braku, a tužni ste, imate nekog ko će vam reći da umuknete dok se ne završi serija. Da. Ja sad jedan deo koji sam, da kažem, posvetio predsedniku Srbije, ali iz nekog ugla... Ne znam da li ste primetili koliko je teško u Srbiji, u stvari, ako gledate samo vesti, to utvrditi ko je zapravo predsednik Srbije. Jeste razmišljali nekada o tome? Vi mislite da znate, ali evo pogledajte, ja sam ovde izdvojio nekoliko screenshotova, mi to tako zovemo. Dakle, ovo je na B92 svojevremeno bilo, Vladimir Putin, predsednik Srbije. Ovo je sve snimljeno kako je emitovano u programu. Pa idemo dalje, ima još tu ovaj... Ovo je prva televizija, Donald Trump, predsednik Srbije, u jutarnjem programu. Naravno, Željko Mitrović, predsednik Srbije. Znači, ovo nisam ja pravio, ovo je sve bilo ovako. Znači, ovo ludilo je došlo dotle da se čak dogodilo da ni uvek verni Mile Dodik nije baš sigurno. U stvari, pogledajte, evo. Ali za nas je danas bilo primarno da predsednika Vučića obavijestimo
da smo mi zabrinuti za našu bezbednost. Da predsednika... Zamislite, čovjek je na televiziji svaki božji dan po nekoliko puta i oni nisu sigurni ko je... Ko je. I tako smo mi pomogli Miletu, evo možete vidite. To se popravilo posle. Dobar dan svima, hvala vam što pratite naše aktivnosti. Zahvaljujem se predsedniku gospodinu Vučiću što je prihvatio naš zahtjev da ga informišemo o stanju. Ekonomisti kažu da je grad sa najmanje poljoprivrednih gazdinstava Pirot. E, Pirotinjo i Bogu si teška. Predsjednik Aleksandar Vučić kaže da je njegov razgovor sa Trumpom trajao između pola minute i minut i po. Koliko je već potrebno da se izgovori, ma da, nema problema, pomerit ću se. Pola minute i minut i po je trajao. Kakva je to potreba da kažeš ljudima da si pola minuta? Kako se razgovara pola minuta, ja ne znam. A? I to je to. Dečko, daj skloni se, tu je moje mesto, važi, izvinite, molim vas, to je... Prva televizija je slavila svoj 9. rođendan. Zamislite, mene nisu zvali. Kroz maglu treperi, 9 sveća na torti. Kad sam rekao sve što sam imao i otišao na keca. Dobro, svega ovoga ne bi bilo... svega ovoga ne bi bilo da nema njega. Vreme je za žurnal. Predsednik Aleksandar Vučić je izjavio, zabrinut sam. Jesi zabrinut, predsedniče, ali si izbrinut. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je u Njujorku na zasedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, u čijem fokusu će biti klimatske promene. Predsednik je predstavio projekat navodnjavanja gradova, na kom radi Goran Vesić. Predsednik Vučić se sreo s Angelom Merkel na njen zahtev, a takav zahtev se ne odbija, kaže naš analitičar Ćela. Predsednik Vučić izjavio, meni da neko ne da 15 dana da uđem u svoj kabinet, ja ne znam kako bih reagovao. Ne znamo ni mi, dragi predsedniče, niko ne zna šta od tebe može da se očekuje. I može dobar trenutak da pozdravimo sve na Beogradskom univerzitetu. Pogotovo rektorku Popović, studente. Da. Veoma hrabar performans, da tako kažem. I od strane dece, posebno od strane rektorke. Bilo mi je veliko zadovoljstvo da to vidim. Okej, ništa se strašno nije dogodilo. Deca su u pravu. Ko laže, ko krade, ko plagira, ne bi trebao da bude ministar. I niko nije ni tražio da ne bude, ako to odgovara ovoj vlasti, to je okej. To više govori o njima nego o bilo kome drugom, ali doktorat, ako je plagiran, ne može da bude priznat od strane Beogradskog univerziteta. U suprotnom, uopšte nam ne treba Beogradski univerzitet. A svi znamo da nam treba, ali tako. Evo, vreme za biser nedelje. Krećemo od mesta broj 3. U pitanju su biseri u medijima. Ovo me oduševilo. Inače me Alo oduševljava poslednjih nekoliko dana. Nema većih bolesti nego ono što možete pročitati u Alo. Zbario je u sekundi, znak uzvika. Ivanka Trump pokazala Dačiću bradavice. Ivica se samo smeškao. Minut nakon toga uspeo da je nabedi da ode korak dalje. Okej? Znači šta? Ja ne znam, majke mi mile, ono, da li... Ne znam, iz perspektive vlasti, kako je sada okej da mi mislimo da je Ivica Dačić išao u Njujork da bi tucao Ivanku Trump? I od kako je to tačno koristi za Srbiju? Da li mi sad treba da verujemo da je on šveker ili ne znam šta, kao otišao smuvao ribu? Pošto mi vidimo Ivicu Dačića, jasno nam je da nije šveker, razumete? Ili mislite da jeste? Šta kažete? S njenim mužem je... A vi znate šta je bilo, stvarno? Pa šta je posle bilo kad je otero korak dalje? Dajte, recite mi, molim vas. Šta je izjavio? A nije Dačić je ovde sporan, sporna je novina. Ja vas pitam šta je bilo korak dalje? Šta se desilo? Da li ga je... A nije kazao. A šta vi lično mislite? To me zanima. Da li joj je bar vrteo bradavice? To me zanima. Pošto vidim da je okej priča, je li tako? Pa ne mislim, otko znam. Idemo na mesto broj 2.
Takođe, alo. Drama u Njujorku. Devojčica, 16 godina, se rasplakala pred Vučićem, kao da je Sveti Duh izabrao svog portparola. I dalje u tekstu nema ništa o Vučiću, pošto tekst uopšte nije o njemu. On je samo sedeo u sali dok je ona devojka govorila. Ali, kao što vidimo, Sveti Duh je našao za shodno da se spusti na tu devojku, jeli, i da se ona rasplače pred njim. Je li neko objasnio ovo danas, gospođo? Možda se zna sa roditeljima, nemam pojma. Okej. Srpski predsednik Angela Merkel u Njujorku razgovarali o Kosovu. Vučić, rekao sam kancelarki, Srbija ne može da izgubi sve. Ovo delo je prilično normalno, tako, ne vidimo ništa sporno ovde. Osim što je ovo izašlo, a sastanak se uopšte nije desio. Okej. Da, sastanak je bio pomeren. Tako da, kasnije Informer to je ispravio na svom sajtu, ali ovo je štampano izdanje koje je izašlo i kao šta je on rekao i tako da je ovo isto kao onda kad je hrvatska predsednica snimala Pornić, samo što nije, ili kad je Billy Idol pozdravio publiku u Beogradu, samo što nije. Okej, tako da ovde imamo primjer novina koje vas lažu, treba da razmišljate o tome da li hoćete to da gledate. Na prvom mestu ubedljivo žalopojka predsednika Srbije. Brdo para smo dali i Partizanu i Zvezdi, pa da narod vidi ko je čiji ljubimac i koliki je Vučić peder. Jer to je mnogo važna stvar. Da vide samo zašto sam peder, a koliko bi tek trebalo da nekima dam da ne bih bio peder. Jaj, da li vi mislite da je nešto sporno u ovom? Da li bi trebao predsednik Srbije da govori ovako na nacionalnoj televiziji iz Njujorka gde je tema, ne znam, ono, globalno otopljavanje ili šta veći, gde se mi kao borimo za Kosovo i da li je uopšte normalno da njega toliko pogađa šta se peva na tribinama, ne razumem. I da li je peder uvreda? To mene zanima. On se ponaša kao da je peder uvreda, je li tako? Ali ako smo mi normalno društvo, onda nije uvreda, je li tako? Potpuno je sve jedno, da li ste geji, niste geji ili... Kako nije sve jedno? Ja vam kažem da jeste, verujte mi. Ja mislim da jeste, ozbiljno vam kažem. Stvarno. Pa on se vređa na pederu, a vlada sa lezbijkom. Šta je tu... Šta je sporno, ne razumijem. Tako? Znači, mi ako smo normalno društvo, ako hoćemo u Evropu, kad kažete nekome da je peder, to nije uvreda. Taj ne bi trebao da se vređa, tako? Molim lepo. Ali sad, kad je već on pokrenuo tu temu, mislim da sad možete slobodno mu vičete na stadionu, jer ako je on rekao za sebe da je peder, onda to više nije uvreda, okej? Imamo sjajne goste večera, sa nama su Jelisaveta Orašanin, Tamara Dragičević i Petar Benčina. Jelisaveta, za 3 sekunde, ovde. Vreme za moju prvu gošću večeras. Veoma sam srećan što je večeras u mom studiju, jer u ovom studiju nema lepote dok ne dođe neko kao što je ona. Sa nama večeras je Jelisaveta Orašanin. Ćao, Dželi, dobro reče, dobro došlo. Mogu li te zovem Dželi večeras? Pa da, mene svi zovu Dželi. Da, pa to ja znam da se zovu Dželi, pa rekao da sad nešto ne ulazim. Dželi Boys. Čao, tako me Andrija zove, Kuzmanović. Ne, ja sam nešto u fazonu, niko, ne znam, nekako ne mogu sad da budem suviše oficijalan. Ne treba. Ne leži mi, znaš. Pa ja bi se zbunila. Pa da, ja bi se zbunila. Zvali smo te onako iz više razloga. Prvo, mislim da je krajnje vreme dođeš kod mene. Hvala. I to je, kako bih ti rekao, mogao još ranije da se dogodi. Imamo da pričamo o premijeri Vojne akademije 5, imamo neke serije koje će se emitovati kod nas, Žigosan i Reketo, tako, ne znam. Ili igraš i u Bicama? U Bicama ne igraš. Da, ali u nekoj drugoj, ali to... Ali si igrala ranije, tako da. Tako da bi dočaskamo malo o svemu tome i onda za kraj malo igramo basket i to je to. Ja sam spremna. Jel treniraš kao? No, samo treba, mogu od basketa, mogu samo od ovo da ponovim. Ne, ono kao, da, ovo da. Ne, ali znaš šta mi je palo na pamet? Ti si ovaj, tako, Orašanin Teodosić. Ne, ja sam Teodosić.
Skroz te Odosić. Dobro, ali Orašin? Da, ali Orašin mi je umetničko. Dobro, nisam pogrešio. Nisi, ne. Orašin je umetničko i to sam baš dosta razmišljala. Neću uopšte da pričam o tome mnogo, nego mi je palo na pamet da je večeras retka prilika da možda, ako me Bog pogleda, pobedim nekog te Odosića u šutiranju. Ovog ćeš sigurno. Ne, ja znaš kako ja šutiram, okej? Kako sam ja te Odosića, onda pobedit ću sigurno. Vidi, ja sam igrao basket ovde. Igrao sam sa Teom, igrao sam sa Bogdanom, ne basket, nego tu šutiranje, sa Peđom Stojakovićem, ja ne znam ko je sve... Bobi Marjanović, tako da... Da, ja jedino što mogu da ti kažem, kamermani da se čuvaju. Da, ne, gumena je lopta, sve je okej. Ja nikada nisam dao ni jedan koš, je li tako, Mane? Ni jedan koš. A dobro, to je namešteno, kao ne mogu. Nije namešteno, zašto ja ne treniram... Ne, pa ja sam se nekad, iako se ne vidi, ja se nekad bavio sportom, razumiješ? Dobro, to bi. I onda sam u fazonu da nije fair... Dobro, ti si petica, bio četvorka petica, a posle se... Ne, meni uopšte nisu puštili da igram košarku. Normalno. Meni nisu davali košarkašku loptu u ruke uopšte. Nego nekako mi nije fair da ja sad tu treniram kao na kvarnu i onda, znaš. Tako da, koliko znaš ti o tome, znam ja. Cool. Da krenem onda, hoće ogledamo Instat iz Vojne akademije. Ajde. Imao sam mnogo sreće da se zahvalim produkciji koja nam je dala materijal koji još nije ni završen, ono, odbrojavaju sekunde i to, tako da hvala do neba, zaista. Pa ništa, mislim, napravimo taj sastanak, vidimo se u... Pa da, najlakše ćemo u četiri oka, Rado. Dogovorimo se sve, vidimo se u dva. Ne, nikako. Da. Sutra u dva. Doviđenje, poručniče. Poručnik je zvala da se dogovorimo oko ovog plana letenja. Pa sam... Ju, vidi, mene nije zvala. A što mene nije zvala? Izvini, ja sam pilot, ja vozim. Rok sam da verovatno, zato što si tako ljubazna i prijatna s njom. A izvini, šta treba da gledam kako te zaskače? Niko nikog ne zaskače, samo joj pomaže, mislim da žena je nova, ipak ono... A izvini, ono, jeste dobro, poručniče? Jeste sigurno dobro? Ne, molim vas, recite mi da li ste dobro? Naravno doću da je pita, mogla si vrat da joj povrediš onim tvojim manevrom, čoveče. Lećni vetar je bio suviše jak, a ja ga mnogo loše kompenzujem, loš sam pilot. Ajde, molim te, daj smiri se, sedi. Sutra je sastanak u dva, govorimo... Ti si dogovorio da se vidiš sa njom? Pa mislio sam da se vidim... Sram te bilo. Da, ovo nisam ni ja vidio. Nisi, a? Pa da, ja vidim da još uvijek je neka radna verzija. Da, sveže. Kako ti se sviđa taj, možemo nazvati projekat Vojne akademije? To nije samo film, to su... To ono, Rambo 1, Rambo 2, Rambo 3. Rambo 2, Rambo 3. Ali zanimljiv fenomen. To kad je krenulo, ja se sjećam, zaista je izuzetna popularnost bila od prvog dana. I meni lično bilo interesantno šta su ljudi zavoljeli u toj seriji, mislim... Da, još od početka kad smo mi krenuli to da pripremamo, u stvari od samog castinga se videlo da je to neki ozbiljni veliki projekat. Ja sećam kad smo mi došli na casting, bilo je bukvalno 150 ljudi u hodniku koji čekaju, prolaze tekst kao Hollywood. Tako da, prošli smo ozbiljnu obuku, ekipa je fenomenalna, super je što se reditelj, pošto standardno kad su to tako neki projekti koji mnogo dugo traju, obično reditelj se menja, menja se ekipa, ovde je ostala kompletna ekipa ista, što je super, onda samim tim se mi svi mnogo dobro poznajemo, što je još bolje. Drugo sa klase, ako se ne varam. Da, Tamara Dragičević, Ivan Mihajlović, sad i Nina Janković, tako da dosta nas, mi se zezamo Peletova Vojna akademija. Da, Peletova, samo ti kažem nešto, ja mislim ti jedina s te klase da nisi bila kod mene u emisiji. Pa ja mislim da da. Sad bih malo. Da, debeli, samo ti kažem da. Kao, zato sam te ja zvala da me pozoveš. Nisam, ne, nemoj se tu ljudi da misle bre šta ti je. Šalim se. Ja sam tebe zvao i drago mi da si pristala, to mi mnogo znači. I još u pilota, ne znam, ono, kako izgleda te pripreme uopšte za te uloge gde... Ne znam, da li je teško glumici, ti si lepa žena, senzualna, sad, da li treba budeš muškobanjasta ako igraš vojno lice? Ja obožavam, ja to samo dajte mi grbu, nešto, samo da se poružni, meni je to uvek divno, to mi neko gluma. Pa, bilo je super, uvek su me stavljali u kadar sa Tijanom Pečinčić, koja je 1,60 m. Možda, 2, 3 da se ne uvredi. Znači ona treba u kadar sa mnom. I onda ona uvek je u kadru bila sa mnom i uvek sam imala dva broja veću uniformu i one obrve zadebljane i sve, tako da je bilo jako zanimljivo. A jeste upoznali neke žene oficire? Kako da ne. Da, ja sam upoznala čak i tu devojku koju ja igram, po kojoj je pisano. Pričali smo sa psihologom sa Vojne akademije, spavali smo na Vojnoj akademiji, prošli smo ozbiljnu obuku. Sad ne znam, malo ljudi zna
Mi smo stvarno polagali zakletvu sa pravim vojnicima. Stvarno? Tako da je bilo nož, stavi nož, skini, to ti znaš. Ja znam, dobro, ja sam polagao, ali ja sam rekao, ima tamo nešto ja, pa ima i prezime. Da, da, da. Mi smo pravili neku foru, mislili smo tada 90-ih, da ako kažemo ja, Mickey Mouse, onda se ne važi. A to je bilo Patak Dača, Mickey da, Mouse. Da, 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 ali važilo se, da ti kažem. Ja, pa vidi, meni se nije važilo, pošto sam rekla ja, Vesna Roksandić. Tako, da, ja mislim sam ja bio Patak Dača, da je moj Ortak Zemunac bio Mickey Mouse. Pa to je to, to je to, da. Ali nije dalo nikakve rezultate. Ne. Odslužili ste, pa se odslužili. Kako ti se čini život tih oficira i oficirki? Ja njima skidam kapu. Da, mnogo discipline na malo prostora. Mislim da je to ozbiljna disciplina, da, malo prostora. Ono što malo ljudi zna, da oni kad završe tu vojnu akademiju, oni imaju dva fakulteta, što je isto super. Mora stvarno neko mnogo da voli taj posao da bi opstao tamo. To je, znači, za one koji su služili vojsku, ta disciplina samo 4 godine. I onda posle toga ceo život. I da, i onda samo još ceo život i kao da, to da, je to. Da, ustajanje u 6 fiskultura drži, ne da ide. Da, da, da. To je, da. A, da se vratimo na Ubice mog oca. Da, kad je premijera, samo da kažemo te... Da, premijera filma Vojna akademija, 2. oktobra u Sava centru, onda 3. oktobra u bioskopima, pa ima tamo na Instagramu i Facebooku raspored, pošto idemo po gradovima, bit će Novi Sad, Niš i tako dalje, i tako dalje. Ja vidim da je taj Facebook dosta koristan. Jeste, pa da, ovo vi ste. Ja sam otvorio sad konačno. Da, ja nemam Facebook, ali sad sam... Nemam ja privatno, ovo je za poslovno. Privatno neću otvorim nikad. Dobro, da, da, bravo. Privatno samo Instagram i to one slike što nestanu posle 20 sata. Tako je, tako je, tako je. Kačio sam neke gole, ali sam morao da skinem, nije bitno, nesporazum. Skinuli ste. Pa ne, ja sam mislio da bi ljudi konačno možda i želeli da me vide golog, znaš. Toliko se dugo znamo da... Grao to što je samo 24 sata ostao. Da. Ali... Moram da priznam, kad sam uradio tu fotku i kada sam stavio da je okačim, nekako nisam izgledao onako kako ja sebe zamišljam. Znaš. Ja verujem, da, to je obično problem. I onda sam bio nešto... Ali imaš one aplikacije, znaš. Pa nema tako koje meni treba. Ne, ne. Ta aplikacija nema, da. Ima jedan insert iz Ubica mog oca. Samo da ne. Koji je, da, to je, ne znam, to je insert, ja mislim, koji svi vole. Jao. Pa nemo se ljutiš, šta da radimo. Ništa. Ovo se prepričavalo, ja se sjećam. Pa da, da. Ja imam da kažem jednu stvar vezano za ovo. Ja sam ovde u 5. mesecu trudnoće. Svarno? Da. Svojim trbušnjacima? Da. Sjezaš me? Da. I rekla sam im, ljudi, molim vas, ali... Evo, snimili smo na kraju. Ej. Ej, ljubavi, otko ti je ovako rana? Pa ništa, vraćam se u kancelariju sa nekog sastanka i pomislim, ti i ja, opet zajedno, a nismo čestito ni proslavili, jel da? Hajde, spremi se, vodim te na neku lepu klopu i malo vina. Evo, samo što sam krenula, onda se spremila. Vidim. Pa da bom. Daj mi 2 minuta. Okej. Okay. Brzo ću. Stvarno nisam znao da si bila trudna. Da, da, da. Nisam našao taj podatak. Da, ja sam bila ovde u 5. mesecu trudnoće, mislim, ušla sam u 5. i onda i ovo i žigosan, isto sam imala scenu, standardno ono. Ne, čekaj, ja mislim da je to ozbiljan usud za ženu. Taj status lepotice i ne znam da su svi polu zaljubljeni u tebe, da, ja verujem, to nije lako nositi. Ja? Šta? Šalim se, lepo si rekao polu. Pa, ne znam, ja sebe stvarno doživljam tako, mislim, drago mi je što sam eto imala priliku da igram ovakve uloge, pošto je to isto, naravno, izazov za glumicu, ali mi isto drago što igram, eto, Roksandu u Vojnoj akademiji. Dobro, ne, imaš, da, imaš od ovoga do uniforme. Da, a onda sad tek šta me čeka u ovom ruskom filmu, to je šta vas čeka. To je Hotel Beograd, kako to je? To je Hotel Beograd, da, rusko-srpska koprodukcija. A šta nas čeka, reci, živim? Čeka, potpuno gludaka igram, što je super. Nisam uopšte lepa, iskrivili su mi nos i sve i baš jedva čekam, baš uživam u tom. Dobro, lepo, da, dobro. Čini mi se nekako da mladi glumci, ti iz tvoje generacije, sve više rade. Odnosno, mislim da svi glumci više rade u poslednjih nekoliko godina, zaista kao da je krenula ta produkcija, serija filmova, eto, da, snima se non-stop nešto. Da, krenula produkcija serije, treba iskoristiti taj talas dok smo još u financijskom, pošto posle sigurno neće više biti. Uvijek imamo te periode, ima, nema. Glumački život. Pa da, pa da, glumački život. To si uvijek zezan kad igramo ove dečije predstave po firmama, ne samo po firmama, nego i na tržnim centrima, pa onda iza imamo ovako pokrenje
pokret na stepenici, onda se tu skidamo, ljudi prolaze da kupuju stvari, onda ja uvek volim glumu zbog glamura. To je to. Tako, pa dobro, u Srbiji je to, da. Pa da. Ali, spomenuo si sada to, to sam te pitan za predstavu Hotel 88. Ja još uvek nisam odgledao verziju sa tobom. Ne, odgledao sam predstavu, jest, ti si bila u Americi tada kada sam ja gledao. Evo sad. I volim tu predstavu, meni je predstava super, ali hoću da odgledam verziju sa tobom. Život te predstave je vrlo zanimljiv. Kapiram da niko od vas nije odmah mislio da će to da bude ludilo. Mora da je neko obrnuo očima kao ja igramo predstavu u hotelu i ne znam ovo, ne znam. A moram da kažem, Andrija Kuzmanović je bio, mi smo imali sastanak u Pastisu i Andrija rekao, kad smo izašli, ma želim, poz, mene nema sutra na probi. Neko, moraš da igraš, ne budeš li igrao, ono, naljutit ću se. Ali eto, na kraju ispalo super i stvarno evo sad radimo ne nastavak, ali iste ekipa, isto igramo u hotelu. Ta predstava je božanstveno prošla, mi prodajemo bukvalno evo koliko podatak. Koliko se dugo više igra, bogom jedno, tri pa dve godine, te, skoro tri. Da. Mi smo u Novom Sadu, odštampali smo i plakate i sve kao da izlepimo ceo Novi Sad, međutim prodali smo karte za 48 sati, da. Zakazali odmah novi termin, tako da to je jedna super komedija, to je tekst iz 32. Zove se Private Lives, koji smo mi adaptirali, znači jedan komad koji je opstao tolike godine. Mislim da je adaptacija urađena fenomenalno. Mislim da je to u stvari najteže. Da. Kada su inostrani tekstovi. Da, to je dobro, zato što mi smo improvizaciju radili, Tamara Krcunović je jako zaslužna za to, jer smo radili improvizacije iz situacije. Znači, mi imamo prvu jednu scenu i onda mi, ajde da improvizujemo, otprilike znamo tekst i onda smo to zapisivali. Ja mislim da čak imam insert sa jednom od improvizacija. Jao, a te improvizacije tokom predstave. Da. Da. Ja se ovde Vladi smem u facu. Znači, evo pogledajte. Kako su tvoje ovakve? Samo gledajte Vladinu facu. Evo kad je bilo do paleta? Sad. Pa meni nije. Zato što niste duhoviti. Ja nisam duhoviti, da, niste duhoviti, jel? Jako, vrlo duhoviti. Vi koji ste celu noć plakali jedna suza, jedan lajk. Šta pričate vi? Šta ja pričam? Vi ste zbog vas smo cele noći bili u lajku. Nisam mogao da se koncentrišem. A mahali ste u kameru? Ja sam odmahivao. Mahali ste u kameru. Dosta više ovog lajka. Ja moram da kažem da sam sa Vladom je strašno igrati. Ove, sad smo u Novom Sadu igrali. Jako se često desi da se mi toliko zabavimo ovde i da se mi privatno toliko krenemo se smemo, što se stvarno trudimo da ne radimo, ali se prosto desi. I ovaj, evo sad nam se desilo u ovom poslednjem izvođenju, pošto Vlada ode po te tacne, ove koje sad vidite, pošto ja stvarno u lajvu svog Instagrama, ovaj, on ode po te tacne, samo pozdravim čujete, cngin, tss, ovako, ispala mu je cela čaša, razbio je sve i ovako dolazi, imam samo tri šolje i misli, oh, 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 oh. Tako da ovo predstavlja božanstvo. Vidio sam jednom i da su te nešto zezeli za te, odnosno pričali ti kako se, treba se ugledaš nekog našu glumicu koja su udala. Neku našu glumila, tamo mlatila se po hotelima i gledala, Bog te pita šta, i evo sad, evo ovde. Kako se ona zove ona glumica, kao kako se zove, živu me zanima. Tako da, to je Vlada ubacio dok sam ja bila u LA-u. Dobro, gospođo Teodosić, mislim da je vreme za naš košarkaški obračun. Ajde. Da, Bane će uneti koš. Jao. Vidi, da ti objasnim propoziciju. Ali smem kao ovako da zakucam. Pa ne smiješ zato što si više od mene. Da smo iste visine, onda bi ti dozvolio. Ali ovako nije u redu, razumeš? To imaš neku prednost ipak. Čekaj, polako ti objasnim. Tri šuta imaš. Tri šuta ti, tri šuta ja, ko da više koševa, taj pobedi. Jel smemo? Uradi, ne, naravno, pa naravno da smiješ. Joj, strašno. Dobro, ne, ma naći ćeš ga, šta ti je? Jao, a išla sam u sportsku gimnaziju. Nema veze, a koji sport? Veslanje, zato mi muž mi kaže, netalentovana si za bilo koji drugi sport s loptom. Ola di me rekao, Burazeru, ako da koš ima da se bacim odmah s mosta u povratku iz studija, daš. Molim te, je li savjet ako ceniš? Mislim da, vidi, ne znam, jesi uradila ovo što treba da uradiš za obrazu? Pa nisam. Uradi to. Onda jedan, dva, tri, četiri. I onda ono, jedan, dva, tri, četiri. Ma strašno, izbacite kožu. Volodim je pičurina, e. E, ajde ti. Evo. Ubaciš li? Šta? Nisam nikad u životu ubacio, pusti se. Nećeš ni sad. Evo. Tako je. Sve sam probao, Bogdan mi pokazivao, mora da ostaviš ruku. Ne, i ono, sve, tako možda je. Bi sad uspio. Teo mi rekao, nema Nade Buraziru, pređi na rukomet. Tako je. Nemaš, ali... Vidjela sam da... Ništa. Daj tu treću da bacim, ajde. U majčinu. Ovo je najduži ikada. Dobro, Teodosić Ivanović, nerešeno 0-0. Bar je 0-0. E, bar nisi obrukala kuću. Tako. Dakle, dobro.
Moj sledeći gost je prezgodni Petar Benčina. Petar, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, bolje te našo. Da, mislim da se, ni ti nisi bio gost. Mislim ne. Da smo jednom radili nešto zajedno, u mom studiju smo snimali, ali nisi bio kao gost. Nisam prvi put. Da, meni je ovaj novi menadžment rekao da misle da estetski kriterijumi u mom showu, kad sam prešao kod njih, nisu na nivou. Tako da sam onda, a ja ne mogu tu da doprinesem, tako da sam večeras rešio da budu samo lepi ljudi. Ako je samo ambalaža, nisam da. Da samo showbiz. Petre, s tobom ćemo da krenemo od žigosanih u reketu. Ako može, to se emituje kod nas, MC Tito dosta obeležio tu seriju. Mislim da si u poslednje 3 godine na radio i ti, malo pa smo pričali o tome da mladi glumci mnogo više rade. Ako ste još po tom pitanju i pa da, ti izgleda život sada u odnosu na period pre 4 godine, 5 godine? Pa da, meni se dosta život promenio i dosta se više radi. Ja sam, i meni privatno se svašta izdogađalo. Na dobro i... Da, dvoje dece, ili tako? Da, dvoje dece. Pretpostavljam da Tamara čuva decu, ili tako da... Pa dobro, neko mora. Tako doliko. Da. Kao ne? Evo, žena uvek čuva decu. Da, kod tebe je zeznuto, daš se. Da. Gde je vaše dete? Pa kod kuće. Kao evo je ovde. Ja te kod kuće gleda televiziju. Pa gleda. Oči ti zna. Dobre. Ja sam tako skapirao da si zauzeta oko dece i to. Pa ti skapiraš ko žene da budu s decom, što ne razumem. Otkud znam ko mene u kući se zna šta žena radi, žena sedi kući. Ne razumem. Čekaj, ko je s decom? Kad je bilo, kad nisam rađala, si me zvao u emisiju. Pa normalno, šta je čudno, to tačno objasni. Čekaj, ko je sa detetom? Nije bitno, šta zna dete malo? Čuva staža Lazara. Mogu da je u redu. Da sedem, šta? Može nego su njih gore što? To nisi, što? Ko je rekao da ne mogu da dođem u emisiju? On mi je rekao da si zauzete i kaže ja i Jelly smo super, mi se znamo 100 godina. Ne, nego uvek žene ostaju s decom. Ja ne znam stvarno šta sad će da se pojavi Teo. A ko čuva decu sada vašu? Mislim, ako Teo, ako ona može da ostavi samu decu, valjda i Teo može tu loptu da ostavi pa da dođe. Pa da dođe, da. Okej, ostavite sama, posle reklama, možda nešto, možda dođe Teo i sad svi kao... Okej, hajde da se malo smiri ovo sve, pa ćemo nastavimo razgovor, idemo na reklame, ostanite sa nama. Ne znam ljudi ko čuva decu. Ne znam ko ih čuva decu. Peva Ana Štajduhar, prati je band Dane Štajduhar. Ostanite sa nama, nastavljamo razgovor. I naravno da si pozvana, draga, ja te znam mnogo pre nego što si se ti udala za ovoga ovde. Ništa, uđeš samo, snimi nam ožiljke, povrede, to nas zanima, ovo ostalo sve kao... Pa tad pričaš kad sam bila mala. To od uvek tako ili... Od vrtić. Mislim, ko bi rekao da će taj simpatičan dečko danas biti naša premijerka, ali ja to nisam mogao da znam, zaista. Ivanović, pokušat će sada on po nacionalnoj frekvenciji. Uhu, kakva blokada! Dakle, rečenica koju nije dobro reći na razgovoru za posao u IT firmi. Izvinite što kasnim, dok sam se izborio sa interfonom. Zato što je to mit u IT firmi i onda traže tog jednog koji će... Stereotip iz koga si u humor. Tako je. How much do you
pesnici, ja. Da, da, da. Sve se mi odgovori. Dobro, dobro. Ok, da nastavimo onda razgovor. Petre, izvini sad, Dželi takođe ovaj... Izvini na malu neprijatnost. Izvini ljudi. Da, izvini na malu... Ja sam navikla, studirala sam s njom, ono stalno... Dakle, izvini na malu neprijatnost i kod nas u kući je haos uvek. Tamara, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje. Ti naravno da si pozvana, draga, ja te znam mnogo pre nego što si se ti udala za ovoga ovde. Da. Ja sam ti govorio, nemoj Tamara. Nemoj. Nemoj Tamara. Nećeš valjda benčina da budeš. Tako, ja ti si tela mladog, lepog, zgodnog muža, dvoje dece, evo ti sad je. Evo ti. Bilo šta si zaslužila, razumiješ? Ima, već sam krenuo sad u Žigosanima, hoćemo da pustimo Petra da nastavi priču o svojoj seriji ili da... Ajde. A? Mogu. Možeš, možeš. Jel sme Petar nešto da nam kaže o ulogama? E, Žigosane snimamo sad drugu sezonu. Da. I to će da bude na Novoj S. Da. Mislim od novembra. Tako bi trebalo nešto, nego mi stalno klizamo s tim datumima, pa ja ne bi se izlećem. Pa da. Da. Ali dobro, ne, otprilike tako. I sad je ta, kažem, ta linija je još uzbudljivija i tu se prepliče sa Jelicom koju igra Duda Mijatović i bit će još uzbudljivije od prve sezone. Mi snimamo vredno i naporno, ne baš svaki dan ja, ali oni rade, da. I, da. Tako. Dobro, ti takođe igraš? Da, ja im se priključujem od decembra. Od decembra? Što jesi na nekom porodijskom priključu? Pa, čuvam decu. A šta će u decembru? Ko će da čuva decu u decembru? Znači, to te pitam ja. Kako se tebi sviđa rad na toj seriji, kažete meni? Pa super, znaš šta, ja sam dobila da igram nešto drugačije, novinarku Maju, i konačno da se osvetim novinarima. Mogla sam da odigram kako ja to vidim i želim. I mislim da će da nastave da je pišu još zanimljivije i sjajna ekipa i eto. S tom produkcijom. Sve u svemu pozitivno, tako? Pozitivno. Dobro, ja imam baš taj insert vezan za tebe i novinarstvo, pa ako ste raspoložene, pogledamo to, molim vas. Petre, nešto ti neprijatno, druže, vezam šta ti... Majo, lepotice, imaš li vremena? Imam, imam, samo sam mislila da uzmem kaficu. Evo. Vidi, Majo. Dobro, ja znam da Milova nije tu, ali... Pročitat će tvoj naslov kad dođe u redakciju ili sa servera pre štampu. I onda si ti, Majo, dete moje, kako da se akademski izrazim, ja najebala. A i ja sa tobom. Dakle, prestani da budeš fina, udri oštro. Pa dobro, ne znam gde grešim, šta nije u redu. Ne znam gde grešim, šta nije u redu. Naslov ti nije u redu. Naslov. Tu grešiš. Dobro, tekst je okej, jel? Do teksta još nismo došli. Pa ne znam, stvarno šta, kako biste vi? Kako? Umesto. Da. Futbaler i pevačica se sporazumno razvode. Dobro. To je bez veze. Staviš ovako. Porodična tragedija. Fijasko jednog braka. Da li je bilo nasilja u porodici? I onda staviš par fotografija gde se oni nešto nadrndani i to ti je to. Pa da, ali nije bilo nasilja. Oni su se sporazumno razvrnili. Uopšte nije bilo nasilja. Dobro. Dobro, mi znamo da nije bilo nasilja. Ali to kažemo na kraju. Razumeš, mi prvo nagovestimo tragediju, a onda to oladimo i... To nije malo preterano. E, što je te reći, preterano? E, to nama treba, preterano. Što je sporazumni razvod, koga to zanima? Aha, okej, kapiram. Etno. Dobro, dakle, ovo je srpsko novinarstvo danas. U današnje vreme, jeli? Tu su već krenuli da me pišu malo blaže. Ublažili su lika. Prva, druga epizoda je, ja sam bila tako. Kaže, ništa, uđeš samo, snimi nam ožiljke, povrede, to nas zanima, ovo ostalo sve kao... Pa ne, mislim da tu realno jeste tako. Ja sam našao neki tekst za nju, kako na divčibarima ljudi pričaju, kako nema smisla, ona nikad ne dolazi, mogla bi dođe malo pomogne mužu. Svarno, dočekira malo da nožu. Što ovaj meša, malte da ona... Malo u skelu da bude. Mislim da imamo čak i screenshot toga. Ima raznih. Da, evo ga, vidi. Te u hotelu za 8 miliona. Red je da je li saveta dođe. Da, red je stvar. Nije ona dolazila ovde, barem je mi nismo videli. Ne dolazi ni Miloš tako često, možda sad jedna. Verujem da će, kad se završi hotel i njegova žena da dođe. Red bi bio kao. Pa red bi bio. A njena faca ljuta sam. A ja sam na svim fotografijama uvek ljuta i zla. A što tako sad? Pa ne znam, pa tako mi je valjda videti novinari. Pa ide u tekst. Oni namerno biraju to. Pa da, verujem, ide u tekst. Moram još nešto pitan za ovu seriju. Žigosan je rekita, da li istina da vam malte ne svako iz familije ko možda glumi u toj seriji? Pa nisu više imali koga. Pa su zaređali po kućama, a?
Ko se igra? Igra tvoj brat, je li tako? Njen brat, moj njen brat i naš dvoje. I vas dvoje, da, da. Pa je li ostao neko? Sestra ne glumi, je li tako? Anđela ne igra. Anđela ne igra. Ja sam uspela Miloša, eto i Miloš igrao. Miloš igra. Dobro, vidi, ako bude trebao neko da statira u nekoj sceni, ja sam slobodan. A pazi, košarkaši su... Ne, pa imaju ekonoma, valjda, koji nosi dresove i peškire. Možeš s gradonačelnikom malo da se muvaš. Mogu bi, da. Ne znam, u stvari, za gradonačelnika da bi to... Da, dobro, nema veze. Ja nešto ne volim političke funkcije. Koji, gradonačelnik? Obožavaju me. Ne, mene voli gradonačelnik, ne voli me... Šta je ovaj... On je zamenik, nije gradski menadžer. Sad je zamenik, bio je gradski menadžer pre. Sad je zamenik. Zamenik gradonačelnika me ne voli, gradonačelnik me voli. I ja volim gradonačelnika, a ne volim zamenika. Aha, znam. Da. Tako je neka priča. Da, da, da. Ja sam u stvari u fazonu da gradonačelnik treba da radi svoj posao. Aha, a zamenik da ga menja samo kad ovaj nije tu, a ovaj je tu, a nije ni važno. Tako je. Hoću tebe da pitam, zašto si izabrala glumu kao profesiju? Mislim, ja sam negde čuo neke priče, pa me sad interesuje da li se to... Ti si portela budeš doktorka ili tako, pevačica, nešto. Nije baš gluma bila prva izbora, to je istina. Jo, pa... Nije. Nije istina. Izvinite, izvinite, ali želela sam da budem glumica. Nemoš, odnosno mi persiraš odjednom kad sam... Pa ne, kao svima. Kad sam u istinu. Kad sam u istinu, kao... Pa nemojte molim. Ne, zašto sam ja čuo da si ti upozio štancetu pužu, stvari, išao si stalno na predstavu, si onda izašla nešto na binu i da si posle toga to večer rekla roditeljima, želim budem glumica. A da, pa dobro, tad pričaš kad sam bila mala, mala. Da, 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 jeste, isti, žela sam... Pa kad si prvi put poželela, gluma je strast. Pa kad sam bila, ne, mislila sam kao, da li mi se kasnije rodila ta... Ne, najbolje si sa 15 godina tela budeš lekar, pa to se studira 200 godina. Dobro, da, da, da. Bila sam... Da, izveo me Branko Kockica na scenu i tako... Slučajno onako tebi? Da, kao je, ko će, ne, mi smo se kao javljali, kao ko će, ko će, evo ja, ja, i on mene izveo na scenu i znam da ja nisam želela da, kao dobro, okej, ajde sad, ne, meni ovde, dobro, ali sad kao treba da, i sad tačno vidim, sad treba druga deca da iđu, ne, ali meni ovde super, tako da je meni bilo... I dobro, tate to držalo, a? Pa evo, držim i dalje. Kao, još mi bi volela da bude glumica naša. Drži me i dalje. Ne pušta me i dalje ta želja. Čekaj, ono što mi je zanimljivo, vas dve ste iz iste klase, je li tako? Da, da. Peleto. Pa i... A ti si iz Peletove klase pre njih, je li tako? Prve, da. Da. Znači, svi ste Peletovi specijalci. Da, tako je. To je Pele, divan tip, bar ovde, ovde kad je bio kod mene, ja sam bio oduševljen. Stvarno je, stvarno je sjajan, sjajan tip. Šta je najznačajnije što ste naučili kod njega? Da li postoji nešto što biste mogli da kažete tome Pele naučio? Ne mora da bude vezano za glumu, za život, nebitno. Pa dobro, u principu sve to zajedno i uopšte odnos prema poslu, ali možda strpljenje, ono što je, na čemu on, iako je ovaj pristup, kako kažem, ono, ninja pristup njegov, samurajski i tako dalje, ipak uprko svemu ovaj, strpljenje je, na primjer, meni ostalo u glavi, sad ne znam, ono, ja sam i dalje pored njega, tako da mi je... Da, ti si asistent, ili tako? Da, da. Da. Strpljenje u kom kontekstu? Da li kao da čekaš da pronađeš lik u tom smislu strpljenje ili... U svakom smislu. Da ne paničiš ako ti ne ide odmah? Da, ne, ne, ne mislim sad kao za sam posao, za ovaj likove i tako dalje, nego uopšte kao u poslu, u ovaj... To je najlepši, kao to nije maraton na 100 metara, nego je... Da, to je, da, to je isto važno. Nije trka na 100 metara, nego je maraton, da, to važi za televiziju, to mnogi ne znaju, znaš. To je. Zato što glumci jako često upadnu u paniku kad ne rade. Desi se neki period da nekog vakuma gde glumice nisu ni za majke, a nisu ni za klinke više, i onda upadnu u taj neki vakum i ta treba raditi na sebi. To je što on nas uvek učio, da se bavimo sobom, da se ne bavimo time zašto mi ne radimo, zato što prosto nije trenutak za nas, doći će. Tako da, eto, to je to strpljenje o kome Petar priča. Vrlo lepo. Mini Petri, kod tebe, recimo, meni uvek deluješ malo starije, nekako si ozbiljan, imaš taj lep, dubog glas i uvek imaš neke zrele rezone. Je to od uvek tako ili... Od vrtića. Ali za nije, smo pravo, evo vas da recite, nemam pojma. Nekako mi uvek naš, kao god ga vidim, on ima perfektnu dikciju uvek, nikad ne kvari dikciju, znaš. Pa ne, ozbiljno ti kažem. Redko se viđemo, znaš. Pa dobro, redko, ali kad god te vidim, ti si tako ispravan u svakom smislu da... Pa hvali ran. A vamo kod kuće. Jel ima svega... Peva po liftovima. E, imam jedan snimak iz vaše kuće. U stvari, jesi teo prvo da odgovoriš? Ne, nisam, ne. Hoćeš da vidimo snimak iz vaše kuće? Koji snimak? Pa, iz kuće. Sad kažeš da ćemo da vidimo snimak iz kuće ili ne? Nije, ovaj snimak ćemo da vidimo kada pustimo. Ajde, pusti ga, tu je. Ajde, čao. Pa nisam ja u tom fazonu. Evo. E, šiš.
Ali nisam pala mi je najjače od svega, znači, nije pala. Nisam pala. Nisam pala. Hvala Bogu da je bila kamera tu. Ja sam malo kao John Travolta s Prokletije. Neko si pala? Nisam ništa. Apropo ovih naslova. A trudna Tamara pala na glavu. Da. Petar se nije ni okrenuo. Da. Zapostavlja ženu. Zašto ti izabru glumu? To me zanima. Ja sam uradio neko malo istraživanje o tebi, ja nešto i znam. Da. Ti izuzetno mnogo voliš i poštoješ glumce starije generacije. Da. Znam da si, da ne koristim reč fan, nego bio iskreni obožavalac Milene Dravić. Znam da si dobar da voliš i Žarka i Žarko voli tebe i pretpostavljam da si volio i Gagu i uopšte. Sa Milenom sam igrao, tako smo se upoznali, Harold i Mod. I tako je to, bilo neko prijateljstvo. Pa šta ja znam, oni su u suštini svi, to što imaju neke godine, to nema veze. Oni su svi vedri i ovako. Dobro, Gaga je uvek govorio da godine su samo u glavi. To je pa to. Jeste, on je baš pravi primjer za to. Da, jeste. Da. A šta si me pitao za... Pisao, znaš, izabru glumu i da li su ti oni bili uzori i... Pa znaš šta, nisu mi bili dobro... Samo molim da obeležim ovaj trenutak da je voditelj tačno znao da ponovi šta je pitao. Okej, molim vas. Ovo je istorijski trenutak na srpskim televizijama. A, proverio sam to. Ja, braze rupa, ne. Pa ne znam, znaš šta, mnogo smo se glupirali kad smo bili klinci. Tako je sve to krenulo i počelo. I onda sam išao posle u grupu kod Mike Aleksića i tu sam negde profilisao da je to. Ja sam teo da se bavim svim i svačim, tako da je onda kao najbolje da se bavim ovim i tu. Šta je to u toj grupi što ljude zalepi za glumu? Zato što ja mislim 85% glumaca, tačnije svi glumci osim Tamare su bili kod Mike. Nije ni ono bilo. Ja sam da izvezam daš malo. Pa Mike. Veliki broj glumaca je odande, da. Da, jeste, mislim sad da ne nabrijam, stvarno je već su neki pred penzijom, toliko od najmlađih do najstarijih i jeste, to je taj njegov zapravo odnos, tamo nikad ništa nismo glumili, mislim da su ti već vjerojatno ljudi pričali, nismo nešto izvodili ili pravili neke priredbe ili predstave ili ne znam, nešto što je kao direktno vezano za izvođenje, ali te priče i, kako kažem, taj odnos prema životu i uopšte to nas tako je, i onda u onom trenutku kad je to važno, tamo pred akademiju, to bude zrelo za... Izbor si kako treba, da. I ima ko nije, tačno i on i sami sebi ljudi priznaju da ih to više ne zanima, ali im je drago što su bili u grupi. Pa dobro, vjerujem da su neke iskustva super i korisni kasnije u životu. Pa da. Vjerovatno se čovjek nauči bar... Pazi, što je zanimljivo, uglavnom su lekari. Stvarno? Da. Psihijatri ili... Pa nisu. Ne znam za psihijatra, ali uglavnom beli mantil. Ja ne znam, znaš, ja imam mnogo prijatelja lekara iz moje gimnazije i nikad ne idem kod njih, znaš. Mislim da kad nekoga poznaješ, kad je bio klinac, ne možeš prosto da prihvatiš da on sada kao operiše ljude. Samo neko tebe... Da, i nije, oni me mole da ne dolazim jer ja volim svima da pričam. Znaš ti kakav je on kreten bio, sad vas seče tu, potpuno budala. Tako da, su mi zamolili da ne posećujem uopšte ustanove u kojima oni radi. A ti si, Tamara, početke napila u Dadovu, ako se ne varam. Tako je. Kad nisi uspela da uđeš u ovu grupu. Nisam, da, to mi je tako... Ja sam otišla kod Mike, ali jer sam kao glumila po kući. Znaš ono kad kažu sigurno će biti glumica, toliko voli da glumi. I odem na audiciju kod Mike. Ja sam se nešto jako uplašila i postidela. Zato što tad obično bude to je pravilo da dođu ovi koji su bili kod njega da gledaju nas nove na audiciji koji dolazimo. I ja ništa nisam htjela da pokažem. Od tolike silne glume kod kuće, ja sam ćutala, stalno kaže pa daj nešto, otpevaj. Da, ništa, ne slušam ni narodnu muziku, ne pevam, ne volim. I on je rekao čovjek fair, kaže ona... Ja ne znam šta radi s tobom. Nije ništa htjela, bolje nemojte da je dovodite. Tako da ja nisam primljena u grupu kod Mike, a onda sam u sedmom osnovne u Dadovi. To, primljena si posle na akademiju, to je mnogo važnije, mislim. I brzo, da, ranije sam upisala akademiju. Posle treće godine, tako? Tako je. Da, ti? Posle četvrte, ali sam pokušavala. Jesi, više puta, ja ne znam koje... Posle druge, pokušala sam posle druge. Od osmog razreda. Od osmog je krenula. Od osmog, samo da ne ide u srednju školu. Samo htjela sam da si... Samo da ubrzo, znaš. Samo da preskočim taj deo srednje. I petom se raspitivala, posle... Da, a već... A si imala neko iskustvo tako nekog amaterskog pozorišta ili... Ja sam kod Darka Stanovića išla i kod Nade Blam. Koklinka. Ali zanimljivo je da nikad nisam imala javni nastup, jer uvek kad dođe to leto ja odem na more. Kad je to javni, svi pripremamo i onda ja kažem, ljudi, ali ja moram da idem na more. Ali moraš da budeš tu. A kad ti je bio prvi javni nastup? Pa na fakultetu, na prijemnom ispitu.
Stvarno? Da. Wow, pa si imala tremu. Pa, ozbiljno. Imate danas tremu, kako izlazite s tim na kraj? Ja znam da neke glumce trema ne napušta nikada, ceo život ima tremu. Pa ja volim kad imam tremu. Pozorište. Tamara stvarno nema nikad tremu. Tamara ni na ispitima nije imala tremu. Mi smo se uvek za nju hvatali i uvek kako nam, dobro ljudi, šta mi, ajde izim, izgovorimo to i to je kraj. Ali mi smo umirali, da. Pa mislim, u pozorištu je to, ona ipak pripremaš to čitao to vreme i on imaš te generalne probe. Stekneš malo samopouzdanje. Pa da, i nekako, mislim, manje više to bude u nekom, ono, mislim, već je dovedeno, već ti znaš šta je to i kako i dalje je ono dobro. U stvari, najveća trema kada treba ono malo da bi bilo magično, ono, da li će da se desi te večeri, da bude nešto, ono, u tom smislu, ali, ono, realno je nepravedna ta premijera prema nama, glumcima, ono, jer dođu svi, ono, prosto nema šanse da bude, to se osjećaju, to je pipiju u vazduhu, nema šanse. Da, meni, inače, ja nemam tremu nikada od javnog nastupa, što je logično. Imam neku kao zabrinutost da se bude kako treba i ta zabrinutost mi se javila tek sad u ovoj fazi karijere, kad kao već ne smaš da se brukaš, jer si neko ime u početku bilo ono lična karta zube, boli me ovo. Ali kad izađeš na binu, najgore je taj prvi trenutak, pošto publika izgleda ovako. Čekaj. I samo možeš da ih ono... Da, i ti u razeru, znači... Samo možeš da smetaš. Ja sam uvijek u fazonu, sad ću se vratim nazad i da pobegnem, da onda dam neko saopštenje, izvinite, stvarno nisam mogao. Imali ste prevelike očekivanje od mene, video sam to po vašim licima. A ne, kao samo možeš da im pokvariš raspoloženje, ne možeš ništa. Pa da, dobro. I ostanu na isto... Ali dobro, da, dobro, možda se ne bi niko od nas ni borio onda da bude toliko dobro, znaš da nema tog prvog ono preseka posto ovako. Lepa je ta trema, trema drži budnim. Ja se sjećam da jednom samo nisi imala trema u pozorištu i zaspala sam na scenu. Stvarno. To je ono, da. Zaspala sam u, ne, nije to 3 sekunde, nego u ovaj, obre, mobilni. U BDP-u. Imam jednu scenu, pa da, imam između jedno 10-15 minuta. Ne, stvarno, pakreno bi bilo da ne postoji. Strašno je, kad nema treme, onda prosto, eto to, zaspite. Ne možete raditi, da. Kako god, da. Dobro, ima nekih čudnih stvari, tu ima insert vezan za tebe, pa da ga pogledamo. Ja najviše volim te čudne stvari u pozorištu. Aha, ajde. Ćemo sad u jednom trenutku da vidimo zavesu koja se pomera. Vamo, na leve strane. Ovo, Ivan. Ivan, Ivan. Vidite, ti što se glupirate! Ovako se ja to glupiram! Ne znam da vam budem! Evo, ja se to objasnim, ovako. Ovo je... Ovo je kao i 70-ih neka predstava. Ovo je kao da, za stari skin. Ja sam ovu predstavu gledala na premijeri. Ovo je dečija predstava u Dečijem kulturnom centru koje mi klasno igramo. To jest, ja ne igram u ovoj predstavi, tad sam samo igrala. Ujutru se razbolila koleginica i zvali su me da dođem da menjam. Zavesa, ili ti Matija Popović, je pisao tekst i on je prosto vlasnik teksta i on, ja sam rekla kao ljudi, ja ne znam tekst, ja ću da izađem otprilike nešto i kao to je to. Međutim, ja za njega nisam rekla pravu repliku i on je mislio da se ta zavesa valjda neće videti. Zavesa je izašla, on mi je rekao šta treba da kažem, ali jako ljuto. Vi šta u najboljim godinama? I ovako izašao napolje, onda sam ja kao, dobro, Mato, mislim, čovjek se vidi u jednom trenutku i kao nastavio dalje. Šta je drama? Da postoji u pozorištu, da je zavesa koja šeta i govorite. Ali ispalo je super dan na kraju. Još nešto sam hteo da vas pitam, što recimo volim pitam mlade glumce. Sad u ovom trenutku još uvijek se vodite kao mlade glumce, tako? Vodimo se. Pa dobro, nije se još pojavila neka generacija da značajnu ulogu igra, pa vi ste najmlađi glumci koji imamo, a da su poznati worldwide. Kakve su vaše ambicije? Šta očekujete od svojih karijera u budućnosti? Sad u ovom momentu vjerovatno svi razmišljate, ok, zakuvalo se, zahoktalo se, radim, snimam. Pretpostavljam da svako od vas ima neku ulogu koju sanja, neku ulogu koju želi ili vrstu projekta koju želi ili šta već. Ja mogu reći da sve što... Ko sve smo odigrali? Prosto, da zamolim ovim putem da ne više niko ne zove. Ne mogu da postignem kao. Meni je dosta, izvinite, molim se. Ne, svaka uloga izazovi. Stvarno, ja čak reditelji mnogo bolje vide nas glumce i onda nešto kad vi pomislite, jo, možda ovo nije za mene. Kad čitate one castinge ili uloge, uvek se, jako često se uhvatimo za nešto što je mnogo bliže nama i kao je ovo ću jedan na jedan da odigram, a uvek je ključ u onome što uopšte nismo mi. Tako da, ja verovatno ni ne sanjam šta ću još igrati. Sad kao želja, šta mi je. Da, lepa je ta neizvesnost ovog posla. Što nikad ne znaš šta je sledeći poziv, za šta je, koja je nova uloga.
Dosta se snima sada. Što ne znaš da će u stvari opet isto biti. Uvijek je, daš kao najveća istina glumačka. Čekaj, kad smo kod toga, pa ja mislim da je ceo grad brujao o tome kako ćeš ti da igraš Tita u senkama i Tita u senkama i Tita u senkama i... Ne, ne. Šta na kraju je bilo? Jesi ti rekao Bijeli kao? Pa ne, da. Pa evo iz tvojih usta u bijeline uši. Ali mislim, ne, da, ozbiljno, to je odjednom ispala neka fama oko toga, ali neko je to izmislio. Mislim, bilo bi dobro i više bi volio da sedim ovde sad posle te uloge, da sam je snimio nego ovako, ali... Pa snimit ću te ja kad bude ta uloga. Ajde. Pa šta ti misliš, to kao jednom i nikad više? Da snimamo nešto. Telefonom ćemo. Možemo, zašto da ne? Ja bih mogu da budem, ne znam, Kardelj ili tako. Može, ti budi to i rešim problem. Šta? Kao što mi kažu iz režije? Ti si, brate, više Stane Dolanca. Jeste, jeste. Više si za Staneta Dolanca. On je opasan. Vidite, mnogo vam hvala što ste bili moji gosti. Želim vam mnogo uspeha. Želim stvari budete srećeni u životu. Ne znam, vi ste neka generacija koja mnogo gotivim. Glumačka, neke poznajem duže, neke kraće i tako dalje, ali mi ceo taj talas glumaca vaše generacije meni lično vrlo simpatičan. I nadam se, pre svega, da ćete biti svi zdravi i veseli i da ćete onda moći da ostvarite svoje potpune kapacitete i nadam se da će vam se otvarati te neke uloge kojima ćete obeležiti našu kinematografiju na period od 20, 30 godina, 40 ili možda čak zauvek. I nadam se da ćemo u skladu s tim da se gledamo u ovom mom studiju ko zna još koliko puta i koliko godina. Znači, ja imam ugovor još godinu dana, tako da... Tako da je to. Pozivam sve ljude, naravno, i na premijeru Vojne akademije. Petog dela, pozivam vas da gledate na novoj Žigosane u reketu, Senke nad Balkanom. Šta još imam, Bane, od serija, ti znaš što ti pravi. Ubice moga oca, dakle... Jesu ubili tog oca? Jesu, da. Ubiše mi oca. Izubijaše oca Burazeru, peta sezona. Ja ovo nisam vidio u životu. Tako da, mi ćemo imati mnogo dobrog programa u ovoj sezoni. Gledat ćete ove dobre, divne ljude. Tako se nadam da ćemo svi da uživamo i vi i mi. Hvala vam najlepše. Ostanite sa nama. Dolaze nam komičar i Darko Mitrović, specijalan gost. Vidjet ćete par minuta njegovog stand-upa. Dobro večer, sina. Kako ste? To obično svi pitaju na početku, ne znam zbog čega, kao da ćete svi u glazu govorite dobro smo, pretpostavljam da ste dobro. Ja sam baš super i drago mi što sam večeras ovde kod Ivanovića i ove divne ekipe koje ima. Inače, posle mojih stand-up nastupa obično mi neko priđe i da neki komentar kako mu se to dopalo i tako dalje. Jednom prilikom baš nakon jednog stand-upa priđe mi jedan onako simpatičan dečak, onako malo feminiziran, kao Dinčić, nešto tako. I kaže, znaš šta, Darko, dobro je ovo bilo, ali ne sviđa mi se mnogo, psuješ. Nekako iskazuješ tu neku mizoginiju, neku mržnju prema ženama, vređaš žene. Nešto, jako mi je čudno to, ne znam, mnogo psuješ, brate. Šta kažeš na to? Ja mu kažem, jedi bre govna. Mislim, ko bi rekao da će taj simpatičan dečko danas biti naša premijerka, ali ja to nisam mogao da znam, zaista. Stvarno. Da, baš mi je drago što je naša premijerka tako. Jednom prilikom zaista mi je prišla jedna devojka i rekla, znaš ti ko sam ja? Rekao, ne, izvini, molim te što te ne prepoznajem. Kaže, meni Ana najbolja drugarica, ona jako voli humor. Iako kako je to lepo, to je nevratno stvarno. Ja često, inače, i pre nastupa, da bi se smirio, da bi video kakav je puls naroda, odem na Twitter, jer to je, zna se, to je jedna mreža koja se širi ljubav i samo lepe reči, divne, nema mržnje, nema hejta. I odem tako i vidim komentar, šta tebe prete, tebi neko preti, što te bar ne ubije? Ti stalno pričaš protiv našeg predsednika Vučića, on je najbolji. Konjino, jedna bezobrazna, ti se baviš komedijom, pa smešan si, ti nisi humorističan, ti si smešan i Vesić do pobede. I onda sam morao da blokiram Kevu. Da, i onda Kevu. Znate ono na Twitteru kada vas neko blokira, a onda prolazi ta sueta, pa vi print screenujete, dakle, na ekranu šta se dešavalo i onda okrećite to. To isto radila je moja majka i napisala, p***ica me blokirala. Nadam se da moja majka neće gledati ovo. To je malo desničar sada, više voli Rusiju i Putina nego mene i brata. I ona bi za Srbiju dala ako treba i moj život. To ne, stvarno.
A i baka mi je isto, vrlo bi je ostala u sećanju kao jedno divno biće s kojim sam ja zaista puno vremena provodio u detinjstvu. I s njom sam išao u bioskope, tada je Zemun imao 3 bioskopa, danas ima samo Trafike i Blato do kolena, a imamo jednu divnu česmu u Gospodskoj ulici s koje ne može se pije voda i nikakva je, ali imali smo 3 bioskopa, bioskop Jedinstvo, Central i Sloboda. I sad u nekom bioskopu su naravno bili ovi hitovi, a u određena 2 bioskopa prikazivali su se ovi filmovi Honkoški, Bruce Lee, Pornići, tako da je moj prvi Pornić bio Čičelina i Moana na svetskom prvenstvu. Mislim, meni se baš dopao, ali baka baš nešto nije bilo duše. Hvala vam puno. Darko Mitrović, Dare, čao, dobrodošli. Čao, hvala ti. Prvi put, jeste, a? Prvi put ste me, hvala. Prvi put, da. Posle toliko godina. Da, to je stvarno zanimljivo. Ne znam šta je večeras, večeras su mnogi ljudi došli prvi put. Dobro, vidim i Dinčić i Bane. Dinčić i Bane, pogotovo. Prvi put. Periš je dolazio, ali da ga niko ne vidio. Tužno peče smo stovali. Ja sam bio, sad sam konačno i prisutan. Krenula nova sezona mentalnog izgibavanja. Jeste. Vidio da si imao neku seriju gostovanja, program dobro ide, imao si neke problemčiće tu bezbednostne prirode. Da, sve to prošlo, on je pušten na slobodu, tako da sam zabezno. Normalna stvar, pa da. To si valjda naviku. Ne, pa nema problema, pa i ti znaš o čemu stvari. Moji su pušteni na slobodu 3-4 puta, različiti. Živi smo još uvijek, tako da... Tako je, da, tako da gospodo, molim, znaš kao. Možete nas naći ako budete htjeli. Videli su ljudi ovde deo tvog nastupa, ja sam čuo mnogo lepih stvari o tvom nastupu. Ljudi se slatko smeju, Bane je bio ludo, preneo nam dobar glas, pa ćemo doći svi da gledamo. Bilo bi mi drago. Mislim, nekako mi se čini da nisi imao toliko prilike u medijima da, ako ne računamo tvoju emisiju, da pričaš o stand-up komediji, o tom delu tvoje karijere. I htio bih samo sad kratko, pošto nemamo mnogo vremena, da mi kažeš odakle je to došlo i šta je što najviše voliš u tome i koji ti je najveći strah i da onda krenemo na... Pa to je krenulo pre nekih 6-7 godina, ono kad smo bili prekinuti, svoj otpušteni sa BDV2, tad sam negde krenuo da radim to. Od uvijek sam zaljubio na stand-up. Prva ploča koju sam ja dobio bila je Richard Pryor, njegov nastup. Tad sam slušao stand-up i od tad sam ja zaljubio na to i naravno... Ja znam gomilu kolega koji to rade vrlo uspešno. Pa gomila, dovoljno. Pa gomila, dovoljno. Jel ispunio stand-up tvoje očekivanja? Mislim da svako ko je... Ja se ložio, recimo, meni je bila kaseta Ljube Moljca i šta ja znam i dalje. Jeste, genijalno, da. I onda nekako kada kreneš da radiš komediju zaista, to je neki sudar s istinom, onda vidiš da je to slojevita priča. Jeste, pa evo, sigurno znaju i oni koliko je to teško. Prvo kad se proguralo kod nas je došlo mnogo kasnije to nego što inače hrvatska, ne znam, scena i tako dalje. I bilo je jako teško u početku, pogotovo što sam ja imao neke uzore malo bolesnijeg humora, crnjeg, znaš, i onda je to teško kad ti publici kažeš neku takvu stvar. Čim si rekao Richard Pryor, sve mi je bilo jasno. Pa da, i gomilo njih, Lenny Bruce ili ne znam. Negde Hicks mora se proučiti. Naravno, Hicks. Namirio sam te odmah. Pa da, to je to, da. Ja volim da šokiram publiku. A zaista pričam o svemu tome, ali okej, sad sam ih već navikao i onda kad dođu kod mene znaju šta mogu da očekuju. Tako da sam ja u principu zadovoljan i publika koja dođe tu baš onako spremna valjda za mene kao... Znaju šta mogu da očekuju, što je vrlo važno. Da, ima ih dosta sada već, imam baš puno, preopteretio sam sebe malo. Daj par nekih datuma da ne bude da si bio ovde, da nismo najavili... 11. oktobar je Jazz Kantina Lisabon, onda je 19. To je u okviru Komak dvorane, odnosno pored... Jeste, čak je to pasaž. 19. oktobra sam u Bite Fart kafeu, onda sam ponovo 20. nekog, ne znam. Dobro. Hoćeš doći. Ako budem došao, isto, Jazz Kantina. Dobro, u novembru imam standardno, isto, opet, Jazz, Bitef i to. Imam još nešto između
neki klubić. Kad je velika kompakt dvorana? Kompakt dvorana mislim da je 14. Ne mislim, siguran sam. 14. decembar je velika sala kompakt dvorane. Dobro, onda ćemo imati vremena da ponovimo gostovanje, pa da najavimo to kako treba. Da, moram se fotka, moram sve da uradim. Da, sve živo, da. Vidi, iskoristi ove fotke što imaš ovde za promociju. Možda ako... Pošto nisu rabljene. E, pa taman, vidio sam neke dobre fotke, bar me sliko nešto. I ovde, to je za naš Facebook nešto, to dok si bio u garderobi. Ako hoćeš, možda mi budeš specijalan gost, taman da te pozovem i da onda napravimo neku foru. Da nešto otvorim? Pa dobra. To je teška tema, to možda pitaš Đuru. Hoćeš ti reći koliko je teška tema? Nemo veze. Ali, generalno ja nisam protiv, znaš. Nisam protiv, to će zavisiti od toga da li ću ja konačno napišem neki materijal, znaš. Kažu da je osnovni uslov da imaš materijal da bi mogao da nastupiš. Nemoj samo da ga pišeš ko ja. Znači, taj dan kad nastupaš, nemoj. Ne. Da, dana nije pišu materijal, to se zna. Da si spreman da igraš komediju protiv ovih mojih momaka? Apsolutno, pokušat ću da ih pobedim, mada jako... Neće to biti teško, nisu mnogo talentovani, da ti kažem. Oni su imali sreće da imaju prijatelja na televiziji. Igraćemo rečenice da bi igra bila regularna, neophodna je da Bane unese mikrofon i zato sada Bane unosi mikrofon! I reče, Bane je svojevremeno da bi prihvatio ovu ulogu da unosi mikrofon, tražio je samo jednu stvar, a to je da numera bude ova. Da ima svoj džingl i da džingl bude ovo što smo sada čuli. Šta god to bilo. Ne, znam da je Iron Maiden okej, ali mislim... Dobro, nebitno, zaborimo Baneta, igramo rečenice koje bi izgovorio sportski komentator kada bi komentarisao dešavanja u Srbiji. Dakle, rečenice koje bi izgovorio sportski komentator kada bi... Ja ću sad da izvedem prvu da bi ti dočarao kako i šta. Dakle, kad bi sportski komentator komentarisao zbivanja u Srbiji. I fontana je koštala 100.000 evra, spakujte jednu za poneti ako nema problema. Dakle, šta bi izgovorio sportski komentator kada bi komentarisao dešavanje u Srbiji? Ho, ho, ho! Kakva banana država! Selektor pokazuje igraču Vučiću da je vreme za izmjenu, ali on se ne obazire. Dakle, šta bi rekao sportski komentator kada bi komentarisao dešavanje u Srbiji? Ivanović, pokušat će sada on po nacionalnoj frekvenciji. Kakva blokada! Stefanović tvrdi da je odigrao odbranu na doktoratu, ali o tome nešto kasnije. Šta bi izgovorio sportski komentator kada bi komentarisao dešavanje u Srbiji? Evo izlaze članovi opozicije, a evo i naših! U Skupštini su dva Vučića, dva genija, Aleksandar Vučić i Aleksandar Martinović. I upravo je Tomislav Nikolić završio sa ovom partijom. Rečenice koje bi izgovorio sportski komentator kada bi komentarisao dešavanje u Srbiji. Kao što vidite na terenu kod Narodnog pozorišta je kaljuga. Evo imamo ovde rušenje po Savom, ali Beograd na vodi, zloupotrebe javnih nabavki, naplatu rampu u Trg Republike i kakva šansa za opoziciju. Pa ljudi moji, je li to moguće gondola? Šta je ovo? Dakle, šta bi izgovorio sportski komentator kada bi komentarisao dešavanje u Srbiji? A tu je i zvezda svakog prilaznog roka. Maja Gojković, Lidinović, visoko preko gola, ne trebamo zameniti riječi o mladom i perspektivnom momku. I ponovo slobodna bacanja za ekipu SNS-a. I ekipi se priključuju i Vulin, iako je bilo sumnji da će proći lekarske preglede, ali ipak... I nije uspeo taj pokušaj pikerola Dačića i Vučića. Dačić se slabije snalazi na visokom postu i postu uopšte. Prema zvaničnim podacima, na stadionu se skupilo 500.000 Bugara. Vučić, Vučić, Vučić! I ništa! Dobro! Naravno da možeš, dragi, uvek. I Ivanović prodire sada po kablu, da li će biti blokada opet?
Da, da, kocka je okrugla. Šta je, Perišić, da te muči stomak? Opšti haos, opšti haos! Režija, dajte meni jedan viski. Sipaj i njemu. Sljedeće je, dakle, rečenica koju nije dobro reći na razgovoru za posao u IT firmi. Dakle, u IT sektoru, šta nije pametno reći na razgovoru za posao? Da li znam neki programski jezik? Naravno, da, znam. Dakle, rečenica koju nije dobro reći na razgovoru za posao u IT firmi. Izvinite što kasnim, dok sam se izborio sa interfonom. Ja sam mislio da ovo IT znači firma za klovnove. Šta, rečenica koju nije dobro reći na razgovoru za posao u IT firmi. Da, da, ja sam poslao CV poštom. Au, koliko vi televizora imate ovde. Rečenica koju nije dobro reći na razgovoru za posao u IT firmi. A fleksibilno je radno vreme. Ništa, vidimo se sutra, preksutra. A od svojih vrlina mogu da istaknem predanost, fokus i ja, vidi krofon. Dakle, rečenica koju nije dobro reći na razgovoru za posao u IT firmi. Da, da, moj deda je pčelar, tako da matične ploče imamo ovde. Šta nije dobro reći na razgovoru za posao u IT firmi? Ima mnogo iskustva sa računarima. 3 godine sam kucao recenzije za porniće. Kako? Da, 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 koristim Lenovo. Najbolji je u kombinaciji s Persilom. Rečenica koju nije dobro reći na razgovoru za posao u IT firmi. Kako vam se, bre, sipa ona voda iz onog bureta u predsublju? Ma, kod mene ti je mačko i software hardware, ako me razumeš. Gde vam je ovdje ćenifa da prostite, imam neodložen output? Rečenica koju nije dobro reći na razgovoru za posao u IT firmi. Dizajn je sistema. Dizajn sistem, kome treba? Deset godina sam radio kod Ivanovića. Te unesi, te iznesi mikrofon. Treba mi sad posao da odmori mozak malo. Ne, ne, ne. Jel' evo još, ajmo! Da odmori mozak. Dobro. Kako to mislite, sam izgubio nevinost? Dedi, gdje li bi mogao da objasniš ovu foru? Aj, tijemci, ribe i to, ne ide. Ali tu ti si rekao kako mislite da li sam izgubio nevinost? Pa zato što i oni pitaju jer traže nego... Fore mnogo bolje funkcionišu kad ih ne objašnju. Ne, zanima me, što probao da se... Šef dođe i kaže, jel, izjebo nešto. Dobro, a ovaj kaže kako to mislite? Kako mislite? Ali kako šef zna da ga pita onda? Pa zato što, zato što je to mit u IT firmi i onda traže tog jednog koji će... Stereotip iz koga si vukao humor. Tako je. Sada Bane iz... Sada Bane iznosi mikrofon. Kad će neke porovije vreći? Samo udariš glasno duboko i kažeš mu, to je komedija absurda. To je komedija absurda, kolega, molim vas. Verujte, znam šta radim. Dakle, molim vas, kolega. Ostavite samo posle reklama, imamo specijalne muzičke goste, babe koji imaju koncert. Imamo babe u publici, imamo babe i koje... Koncert 11. oktobra, Kombank Dvorana, 12. oktobar, Studio M u Novom Sadu. Uživajte u njihovoj muzici, vidimo se posle reklama. 1, 2, 1, 2, 3, au! Ruku spasa si mi kruž
žila. Time si me ti zadužila. Znao sam da si prevrtila i na onu stvar nasrtiva. Od tebi sam čuo za oblast. Majka mi je lepo branila da iz kuće izlazim tad ja, ali ja je nisam slušao. Tebe sam te noći probao, morao sam tebe probati. Morao sam jer sam bio lud. Morao sam sebe kazniti. Morao sam, nisam imao kup. Kome tero da te volim? Kome tero? Kome tero da te volim? Kome tero? Kome tero da te volim? Cometero, cometero, da te volim, cometero. Dobro, kraj još jedne epizode. Nikad nije bilo više komičara, ja mislim, na kraju epizode, a? Nikad. Jer uglavnom nam ne dolaze komičari, retko dolaze komičari. Pa, pa dobro, nije sad došao komičar, ja sam... Dobro, ali jesi, čim ti nastupaš, imaš svoju komediju, to je, molim, dolaze ljudi da te slušaju, znaš, to je okej. Okay. Uglavnom, svaki komičar, ako dođe ovde, ja ga zaposlim odmah, znaš. Pa može. Pa to razmislit ćemo. Samo sam teo ti nabacim da imaš o čemu da razmišljaš toko vikenda. Daš. Ove, hvala ti mnogo što si bio moj gost. Hvala ti jedno gostovanje pred tu veliku dvoranu. Kako treba. Možda... Pozvani ste svi, naravno. Hoćemo, doćemo mi prvo to. Na ove manje. Ove i dođite manje sad 11. Da, to je... Hoćemo sigurno, da. Ja baš želim da dođem da im. Hvala puno. Hvala ti što si odvojio vreme. Hvala. Želim ti mnogo uspeha sa mentalnim razgibavanjem. Hvala. Da izdržiš to buđenje u 5 ujutru, pretpostavljam. Ja vam, da, pa u 5, ali ja kasnim svako jutro, tako da... Šta, Mare ispegla dok ti... Pa, Mare, vadi fleki. Samo da ne saznaju ovi iz firme. Ma ne, bre. E, ovi iz firme ne gledaju moju emisiju. Pusti se mu razred. Opusti se, tu si miran. Hvala svima što ste nas gledali večeras. Vidimo se sledećeg petka na Novoj u 22. Uživajte u vikendu. Volite se, ljudi. Smejte se. Sve će ovo proći. Laku noć.